Vrčko, staklena patika. Nekada davno u divnom zamku na vrhu divnog brda živeo je divan, zgodan princ. Juhoj, ali je dobar bio onaj bar juče premijeru. Bio je sjajan, vaša visosti, dobar provod. A moram da otkrijem ko je ona ženska po imenu Pepeljuga. Kako je divlja, došla je kasno na bal, odigrali smo nekoliko brzih ča-ča-ča, sat je otkucao 12... I zoom! Pobegla je pre nego što sam uspio da uzmem broj telefona. Zaista, mogu bi da padnem na takvu devojku. Mogu bi čak i da je oženim. Ne brinite, vaša visosti, u žurbi je izgubila ovo. A šta je to? To je staklena patika. A u pravu ste, mora da je njena. Nije me bolelo kada me nagazila dok smo igrali. Da vidimo, treba nam detektiv da utvrdi čija je patika i pronađe Pepeljugu. Znate? Da damo oglas u kraljevskim novinama, visosti. Odlična ideja, premijeru. Ponudit ću nagradu. Hello, kraljevske novine. Hteo bih da dam oglas za detektiva. Javljamo se na vašu nagradu, mislim na oglas, vaša visosti. Ja sam Vuk Vučko, tragač za izgubljene osobama, a ovo je moj kolega doktor Žučko. Ispravi se, Žučko. Čuo sam da je nestala divna devojka po imenu Pepeljuga. Pobegla u Bundevil i tako nešto. Nije ostavila adresu. Mislim da je zabava postala previše razuzdana, pa je otparila. Čuo sam da je ostavila trag na licu mesta, neki fini ženski detalj. Da, ovu patiku. Kome ova patika pristaje, on je naš čovek, ovaj devojka. Proveri to, Žućko. Probaj u svim gimnastičkim dvoranama, igralištima i tako dalje. Ako pronađete Pepeljugu, dobit ćete sjajnu nagradu. Kažite joj da ću da se oženim njome. Svakako, vaša visosti, dovešću vam devojčicu u zamak pre nego što podignete posljednji pokretni most. A kako ćemo da pronađemo Pepeljugu kad to nisu mogli ni svi kraljevi ljudi, ni svi kraljevi konji? Vrlo jednostavno, Žućene dragi, znamo priču o Pepeljuzi, prelepa devojka, zla maćeha, dve ružne sestre, celu stvar. Stani, Žućko, stani, evo nas, Pepeljugina kuća, visoka trospratna viktorijanska građevina, sve kao u knjizi, da, to je to. Ponesi patikicu, Žućko, i idemo na posao. I šta sad, Vučko? Kao u priči, Žućko, lepa mlada Pepeljuga otvara vrata. Jo, izvini, druškane. Šta? Znate li kako se ide u zamak? Zaboravila sam kako da odem tamo, a moram da se vidim s princem. Veoma je hitno. Ne sada, molim te, da ne vidiš da sam zauzet. Beži sad, zaustavi sat ili tako nešto. Mora da je to jedno od ružnih sestara, Žućko, prekrižuje sa spiska. Mogu li vam pomoći? Izvinite, mogu li da razgovaram sa vašom majkom? O, ti blesavi Vuče, ja sam majka. Princ želi da se oženi devojkom koja pristaje ova staklena patika. Princ? A mora da tražite moju ćerku, uđite. A, zdravo, Vučko dušo. Donosi moju patiku. A kako je moj princ, hoćemo li kod njega? Naravno. Prvo kratka formalnost probanja patike. Samo rutinski, znate. Dobro, požuri. Moj princ me iščekuje. O, pa dobra mi je, znala sam. Mora da mi odgovara. Izvini, dušo, ali bojim se da su ti stopala prevelika. Možda bi mogla da gasiš šumske požare. Evo ti posjetnica, potraži medveda Jogija koji živi u nacionalnom parku. Čekaj, nemoj da si tako agresivna, samo sam htio da kažem. Oj, druškane, izvini ponovo, moram da saznam kako da stignem do zamka. Beži, devojčice, imam dovoljno svojih problema. Juhu, gospodine Vuče, vratite se. O, sve je bio nesporazum. Predstavila sam vas pogrešnoj ćerki. Ja sam sigurna da će ovoj pristajati staklena patika. Sasvim ste u pravu. Da je probamo. Naravno, dušo, kaj mogu? Dođe, vola, mora da ovakva stopala idu u porodici. To je šala, za nesvatate. Stopala idu u porodici. Vi Vukovi ste svi isti. O, ne, opet ti. Možda princip nešto tvoje veličine.
dođavolo, dobro je da princ ne vidi kako loše obavljam posao. Ej, Druškane, kuda si idio za zamak? Ej, ti, kako god da se zoveš. Ja se zovem Pepeljuga. Pa dobro, Pepeljuga, vidiš da sam zauzet. Zašto ne? Pepeljuga! Što, očekivao si Shirley Temple, jel? Ali Pepeljuga treba da bude lepa, šarmantna, prijatna. E, pa nisi me video kad skinem naočare. Nosim ih samo da gledam. Brzo, brzo, vrati ih. Možda neko dete gleda. Nema sumnje, ova devojčica je zaista Pepeljuga. Ima čak i drugu patiku. Imam dobre vesti, Pepeljugo. Princ je zaprosio tvoju ruku. Samo preko mene mrtve. Ne bi se udala za to gološa ni za sav kineski porcelan. Ne zameram ti. Ko bi se bavio tim dosadnim žurkama u zamku? Tim zamornim automobilskim trkama u Monte Carlo, bučnim premijerama, vrućim krznima, kazaću princu da ne može da te prevari i uvuče u celu tu gužvu. Ej, stani malo, Druškane! Rekla si nešto? Pa ove, nekako osjećam da je to moja patriotska dužnost. Kada je venčanje? Odmah, princezo. Vaša visosti, sada vam preostaje samo da zauvek srećno živite. Da, ne znamo kako da vam zahvalimo. Pitaj za našu nagradu, Vuško. O da, da, naravno. Ove visosti, ostaje samo da se dogovorimo oko naše ogromne nagrade. A pa naravno, naravno, nisam zaboravio. Evo, izvolite. Hvala vam, visosti. Kakva je nagrada, Vuško, kakva je nagrada? Pripremi frak i kamašne, Žućko. Upravo smo dobili dve besplatne karte za sljedeći bal. Doća vola.